Vrhovni kasacioni sud, odlučujući pre određenog broja dana, nije doneo ispravno tumačenje kada je u pitanju prekid ugovora za kredite, za stanove indeksirane u švajcarskim francima i smatraju da je to nepravda, kao i zbog činjenice da se postavlja pitanje šta će biti sa svim onim ljudima koji su već otplatili te kredite ili koji su ranije izvršili konverziju. I sad, pošto stalno moramo da potenciramo to da nema dovoljno vremena, ali ja ću, za to su potrebne zaista mnogo veće observacije, da ukažem na nekoliko stvari. Postoji zakon o obligacionim odnosima koji je na snazi, evo tu su naši pravni eksperti Vjerica Jojić i ovaj drugi poslanici koji su pravnici i znaju da se on nije menjao od 78. godine. Ja sam našao taj podatak. Taj zakon u svom članu 394 imperativno propisuje načelo monetarnog minimalizma, odnosno nominalizma, koji bi se uklopio u ovo što traži Srpska radikalna stranka, a to je da se, a o tome govori ovaj zakon, ovaj član zakona na koji smo podneli amandman, da se izvrši konverzija, ali u dinare. Jer sad ta bojazan, pre svega vas, gospodine Arsiću, i drugih vaših kolega, da će Srbija da trpi finansijske monetarne posledice, da će te banke kod međunarodnih sudova da tuže Srbiju, to ne pije vodu iz prostog razloga što država treba zaista uz, kroz institucije, to su pre svega Narodna banka, nadležno ministarstvo, da sa njima razgovara, ali na drugačiji način i da im se lepo kaže da oni ovde u Srbiji od koje već godine za određene stvari ne plaćaju porez kao što je porez na dodatu vrednost od kamata koje oni daju za druge kredite. Zatim imate troškove obrade kredita, imate razne upite tih banaka na koje oni uopšte ne plaćaju kao drugi pravni subjekti, preduzeća, preduzetnici i tako dalje. I sad mi treba da se bojimo njih i da ih štitimo, a s druge strane oni koji su ostvarili, realno je, to je sve proverljivo, kroz taj plan otplate koji su ovi mučenici uzeli u švajcarskim francima, najpre i to je ta devizna klauzula je sporna. A kamo li tad sada da se to konvertuje u evre? Jer mi smo razumeli i na kraju takva treba i da bude odluka da u slučaju da to neko, znači u pregovoru sa bankom, želi da se izvrši takva vrsta konverzije u dinarima. Jer naši građani primaju u dinarima platu. A i na kraju, vi ste videli kako se to desilo u Rusiji, kada su isto kroz druge špekulativne poslove. Ovo je klasična monetarna špekulacija indeksiranju švajcarskim francima. Podmetana ljudima. Jeste, oni su, vi kažete, pa to je njima u tom trenutku bilo bolje. Ali jedan običan čovek, kome kaže ministar, kome kaže u to vreme guverner Narodne banke, to je odlično, uzmi to, poveden time. Na kraju, evo, znaju to i kolege radikali. Ja sam o tome razmišljala, pa čak me i aktualni guverner nagovarala, Jorgovanka Tabaković. Odlično ti je to, uzmi kredit u švajcarcima, Bogu hvala, imala sam toliko pameti da je ne poslušam i to ne uradim u poslednjem trenutku, evo Vjerica mi je svedok. Tako da, sve to može i ovako i onako se posmatra. I sad ćete imati sutra na ulici one ljude kojima ovaj zakon ne znači ništa, jer je loš i nije sistemsko rešenje.